I došlo je, znači, do toga da su oni svesni da nisu u pravu, ali da ja to kao ne mogu da dobim na sudu i jednostavno to će plaćati poreski obveznici. Oni tako to računaju. Za 4 godine proces još nije krenuo. Od mene se traži da ja kažem u dinar koliko su mi dužni. Oni su meni dužni preko 30.000 evra. Direktne štete, plus nematerijalne i tako dalje, za 4 godine. Ali ja ne znam, pošto to teče, kolika će biti krajnja šteta. Ja se kažem, u ovom trenutku to iznosi toliko, već sledeći mesec će biti toliko uvećeno, znači za svaku neisplaćenu platu. To je neverovatno da sud već 2 puta, ja sam, znači, angažovao advokata da napiše žalbu, on se isto krsti, uvek je bilo, tražim, recimo, fiksni iznos ili ne tražim fiksni iznos, plus sve zaostale plate sa kamatama. A to se zna u trenutku presude i u trenutku izvršenja. Ne može se znati nešto što teče u tom trenutku. Kada će se završiti, tako je. Znači, to je jedna pravna, birokratska zavrzlama, ali je činjenica da nijedno ročište nije zakazano skoro pune 4 godine. Prethodno je, naravno, bio jak pritisak da ja promenim stav, misleći da sam ja od onih koji menjaju tek tako neke životne stavove. Ali zašto sam ovo ispričao? I ovo nije centar onoga što ću reći, a nadam se ću stići do 3 sata. Stići ću. Da sam ja na delu dokazao, pokazao, da nisam hteo da se stvara jedna generacija izopačenih mladih ljudi, jer mahom su bili mladi, koji će doći na posao, koje ću ja ubeđivati da je normalno da rade za pola plate, da je normalno da ih maltretiraju, da padaju u nesvest, da prihvataju takav odnos poslodavca i to državnog poslodavca, pa se onda čudimo kada u juri nose pelene za odrasle, jer ne mogu da izađu do toaleta, i da sam svojim ponašanjem i prihvatanjem rizika dokazao da je to moguće. Cena jeste visoka, cena se još plaća, ali nema onog povratnog efekta. Zato postavljam tebi pitanje, postavljam celoj Vasioni pitanje, da li ste vi ovo čuli da se negde desilo, da li vam je ovo neko preneo, da li ste imali sličan slučaj i zašto se desilo to čudo, zaista se desilo to čudo, da niko ne oseti za potrebu da ispriča ovu priču, nego da ja pričam posle 4 godine, da odmah bude, ne bude zabune, nije ovo lični marketing, ovo je više dokaz do koje mere je posrnuće državno, odnosno ljudi koji rade u državnim firmama. Znači, zašto dovodite najkvalitetnije ljude u poziciju da sami sebi drže gotovo posmrtno slovo? Znači, da sam ja umro, da sam ja otišao, ili da ja nisam ovo ispričao, odlučio sam da danas ispričam, o tome se, recimo, ni posle 50 godina ne bi znalo. A tu je ključ rešenja. Znači, ne može neko meni da priča šta treba da radim kada sam ja prekopao svu tu problematiku o prevozu, dao rešenje, a on neće da ga pročita. Ne mogu ja nekog da učim da on nema da plati, pa da će ga faktički tući i naplatiti mu kaznu koja je nesrazmerna učinjenom prekršaju, gde vi imate kaznu u državi od 66.000, gde je prosečna plata realna 20-25.000, koju najveći broj ljudi prima. Znači, gde su vam potpuno poremetili uzrok i posledicu, gde ste vi krivi pre nego što ste uradili išta loše, pa zato s tim završam ovaj deo. Zašto ljudi ćute, odnosno zašto su odlučili da ćute i koja je cena tog ćutanja? Od mene mogu da imaju samo prezir. Znači, mada je bilo povremenih susreta, slučajno sam sretao neke ljude, njih je zanimalo najviše kako živim, njih zanimala pravda, njih zanimalo taj skandal koji ću ja kada dobiti u Strasburu. Njih zanimalo to što su imali za kim da pođu. Mene je nuđeno mesto u jednom trećem sindikatu da budem sekretar i tako da se spasem otkaza. Ja neću da ulazim u sindikat, zato što taj sindikat ne plaća članstvo. Ono služi, svaki sindikat služi da bude paralelno rukovodstvo, da isto pljačkaju te jadnike. Ja sam tada postavio uslov da jedino hoću da se sindikalno angažujem ako isključivo članstvo bude plaćalo i da se članstvo odgovara. Ne, oni hoće da ih plaća firma,
da mu firma da službeni automobil, da mu firma da platu da ne radi. I plus da kao štiti lažno te interese ljudi koji jadni veruju da postoji sindikat. Tako da sam ja lično odbio i tu poziciju, ja sam prihvatio da odem iz firme. Treba spomenuti ko su krivci, imenom i prezimenom. Goran Ćirić, tadašnji generalni direktor PTT-a, danas specijalni savjetnik sadašnjeg direktora Krko Babića čuvenog. Onda Mihajlo Jovanović, direktor Direkcije za informacijone tehnologije i telekomunikacije. Miroslav Veličković, direktor radne jedinice CEP. Đorđe Bajić, njegov vrli saradnik, vodeći saradnik u toj radnoj jedinici, koji otvoreno kaže, i svi oni otvoreno kažu na razne načine, kako je korupcija normalna pojava, kako je to ljudski, to treba razumeti, i da ti ljudi treba da rade i kada je 40 stepeni, i kada nema klime, i kada hoće da padnu u nesvest, jer to je neizbežno stanje stvari. Hoću samo na kraju još i da dodam da sam ja u jednom mikrookruženju izveo eksperiment koji više ne može da bude oboren čak i da promene mišljenje. Znači, to je u stopu one rečenice kad sam rekao, nit zaboravljam, nit praštam, čak se i svetim, ali nemojte to bukvalno ono da shvatite, nego nemojte da očekujete, evo konkretno, da mi dođu ti ljudi i da mi kažu sutra, jer možeš da mi pomogneš. Jer to kada te neko pita kako živiš, od čega živiš, on hoće da vidi kako si uspio da bi te još više potkačio. On neće da se zgrozi nad takvom činjenicom da neko dobija otkaz zato što hoće da naprave najgoru negativnu grupu u istoriji, svetskoj istoriji. Znači, vi imate gomilu najgorih ljudi u svim bitnim institucijama državnim i oni sutra prema svom nekom prosečnom razmišljanju donose odluke da li su ih Englezi dovoljno pritisnuli, da li su ih Amerikanci dovoljno pritisnuli, da li su im dali dovoljno novca da oni zažmure nad genocidom, nad sopstvenim narodom. Znači, ja kao pripadnik elite, a ta đubrad, i zaista neka me tuže, evo, ja im javno kažem da su đubrad, znači, ne mogu nikada odlučivati u meni, a ja sam to lepo rekao ovako, nikada nećete odlučivati o meni, a ja o vama ne želim za sada da odlučujem. U svakom slučaju, neverovatno je da ljudi ćute i da makar ne dostave tu informaciju, odnosno da mediji objave tu informaciju, jer je mnogo značajna za objašnjavanje zašto nam se dešava ovo što nam se dešava. Zato što neće i kada vide da se neko bori, da to prenesu, zato što neće da to poštuju, kao da meni treba to, meni to lično ne treba, jer ja sam u startu sve izračunao i nisam jednog trenutka promenio mišljenje. A oni, razmišljajući kroz svoje neko banalno i bedno, da kažem, funkcionisanje... Što reče konformizam, da. Da, pa nije to konformizam. To je blag izraz. To je blag izraz. Znači, ali razumem šta hoće čovjek da kaže. Oni su potpuno, da kažem, zarobljeni u svojoj onoj ličnoj ljušturi, ne sagledavajući okolo njih šta se dešava. To je kao kada tsunami dolazi, a on kaže, ja ću ovde preživeti zato što nema prozora da vidim da tsunami dolazi. Ili i da vidi. Znači, jednostavno... Da, često pitanje koje sam ja postavljala u mojim emisijama je upravo to koliko ljudi razumeju da je sve ono što se dešava u njihovom neposrednom okruženju ono što sledi i njima. I čini mi se nekako da upravo to što si rekao, što ne vidim, kao neće mi se ni desiti, što je potpuno budalaština i nerazumevanje stvari do samog kraja. A evo, moram da kažem, postavio si pitanje, vrlo je značajno što niko ne reaguje i što niko ne daje takvu vrstu izveštaja i mi zato imamo ovu priču. Evo, zašto to govorim? Podsjetit ću te na ono tvitovanje Jelene Marinković iz Tasočevog kabineta gde je objasnila sve... Kmetovi, tako je. Ko je nju pozvao na odgovornost, zato što je rekla i ona i dalje, koliko znam, radi svoj posao. I to su ti likovi koji su okružili sve te... Pa nemojmo da budemo naivni da će oni koji imaju sve poluge moći i vlasti sami sebe uhapsiti.
A evo jedno pitanje. Svi smo mi nekad u životu imali neku vrstu nepristojne ponude. U smislu prodaj svoja uverenja, svoje moralna načela, čast, obraz, kako god, zarad lične koristi. Koliko je standard, ajde, ili moral opao u našem društvu? Koliko mi uopšte poznajemo više moral, Vasilij? Pa moral je pogrešna reč više. Prvo čast, što... koliko poznajemo čast? To još, pa nije to isto. Pa dobro, evo, zato i postavljam drugo pitanje. Nije to isto. Evo zašto dobro, govorim... kratak odgovor je vrlo malo. Prosto, evo, navešću jedan primer. U jednoj radio stanici svoje vremeno, na poziciji zamenika glavnog i odgovornog urednika, ovako mi je rečeno, e, ajde malo, ola bavi, nemoj da zastupaš toliko ovaj, novinare, i imat ćeš sve određene povlastice koje imamo i mi, pa su mi onako ponudili nepristojno sve i svašta. Na odbijanje sam dobila otkaz. Je li to normalna pojava u našem društvu? Naravno da nije i ja bih se više usredsredio na rešenje. Znači, možemo navoditi koliko hoćeš primera gde imaš i pritiske i, da kažem, lakomislenost ljudi i njihove slabosti i jednostavno nedoraslost. Ne može se od svakog očekivati da shvata možda u tom trenutku šta, koju grešku čini. Ono kaže, ušao si u kolo pa više ne možeš ni da izađeš, ucene. Znači, to je jedna kompleksna tema, da kažemo, kojoj se može samo o jednoj, da kažem, jednom delu razgovarati čitav sat. Ali nemamo toliko vremena, niti je smisao da ja dosađujem ljudima, onda sam bio ovde već ovaj osmi put. Nisi brojao, stvarno? Jesu, brojao sam. Zato što hoću da pokažem da je sve moguće koncentrovati i da mi živimo svoje živote, a ne da on proživljava moj ili da me gleda na ekranu i da kaže posle 20 godina borbe za vlast došlo je na vlast, sad može da radi šta hoće. Znači, ja mogu to ukratko da ispričam za 10 minuta i da konačno odgovorim na mnoga pitanja koje ljudi postavljaju, pa ako im se ne svide odgovori, onda ne moraju da učestvuju na me što planiram. Znači, osnovno da bi podržali bilo koju opciju političku, a ja spremam novu političku, odnosno ja sam spremio već političku opciju, koja će se aktivirati u zavisnosti da li ima dovoljan broj ljudi, jeste da se jasno kaže šta je statički cilj. Najmanje što može da predstavlja statički cilj, to je javna kontrola, odnosno slobodni mediji. Jedno bez drugog ne ide. Slobodni mediji su oni gde možete reći šta god hoćete i naravno ne sprovoditi kampanje, ne pričati za novac, ne raditi za novac kako vam neko da novac, nego jednostavno prenosite vest, obaveštavate ljude i delujete u opštem interesu, odnosno neštetno i solidarno. Ne može jednostavnije, ne može kraće, ko uspe, svaka čast. Što se tiče javne kontrole, nije dovoljno danas dati nekome da radi i reći verujemo te, puštamo te godinu dana da radiš. Previše to, previše jedan dan. Na osnovu čega se veruje više? Mi imamo problem sa poverenjem zato što su ljudi mnogo puta prevareni i to je sasvim razumno. I ja spadam u osobe koja dobro razmišlja, dobro proverava ono što mu drugi govore i onda na osnovu toga izvuče zaključak. To je sasvim prirodno, logički i to ne treba menjati. Problem je što se nama stalno daje privid izbora. Daje nam se je privid izbora da mi nešto kao biramo ili kao od dva loša, pa vi ste izabrali tog loša. Pa naravno, od dva loša ćeš izabrati uvek loše. Ne možeš izabrati dobro kada nije u ponudi. Ta manipulacija je toliko očigledna, ali ljudi i dalje polaze od toga da oni moraju da izaberu to loše. Za to ima rešenja, na izborima možda stoji opcija ni za jednog kandidata, odnosno ne moraš da glasaš dok nisi potpuno siguran da je neko dobar, pa će onda možda glasati 100.000 ljudi, ali će ti glasovi imati težinu da su ti ljudi zaista procenili. A zašto ja moram da glasam ako tog čoveka nisam proučio, ako mi je sumnjiv ili ako kako da kažem, sam potpuno razočaran, pa ne želim više, nisam jednostavno sposoban da procenjujem. Ima ljudi koji zaista se bave svojom strukom. Jednostavno nemaju taj nerv da procene čoveka na daljinu. Čak i kada imaju činjenice. A plus ako nemaju činjenice. Pa zar niste svedoci da tada se već vraća, nije se još ohladio. A i već se vraća i nudi da, iako je grešio, ponovo nas spasava. Znači, to su neki problemi koji moraju pothitno da se reše javnim glasanjem. Pazite, javnim glasanjem. I elektronskim glasanjem, da vi možete vrlo brzo, a ne čekati i da ne budu skupi izbori.